Kupujemo. Da li vam se, na primjer, ide u Švajcarsku? Može. Može. Ovdje je jedno lepo mesto koje ne mogu nikako da pravilno kažem, tako da će naša gošća koja nam se javlja putem video poziva da nam kaže odakle nam se tačno javlja, Sanja Ostojić. Dobro nam došla, Sanja. Pozdrav. Odakle nam se javljaš? Ja se javljam iz Crne Gore. Eto, molim lepo. Kako je tamo? Mislim, vidimo da je jako lepo zapravo. Lepo sunčano danas. E sada, prvi put si sa nama na Instagram profilu Mamina kuhinja. Boga mi, ona je mama, koliko dece? Četvoro, dva dečaka i dve devojčice. Bravo! Pa Sanja, svaka čast. A kaže, evo, iz publike kažu, a kako je mlada? Hvala puno. Ajde da pravimo ovaj kolač pa ćemo usput o svemu. Šta pravimo? Kolač je kod mene upisan kao marcipan kolač, a ja ga inače zovem kao kolač sa orasima, zato što oras ide u koru, preliv je sa orasima, tako da kako god želite. Više je u stvari orah kolač nego marcipan kolač. Tako je. Dobro. Tako je. Ja predlažem, pošto vidim da ovdje imamo i koru i fil, treba filu malo vremena da se istopi ovo, pa da stavimo njega, da krenemo od fila, može? Pa kako god želite, problem je samo što vruć fil ide na hladnu koru, mada možemo da odradimo. Pa mi imamo pa spremljenu, tako da nema to veze. Može. Vidim da si se spremila od kore, ali dobro. E, bravo, prešla si ti. Ko te snima? Dobro te snima. Snima mi mlađi sin. Bravo, svaka čast. Kako se zove? Marko. Marko, bravo, odličan si. Kamerman, odmah pratiš sve radnju. Bravo. E, da vidimo, priča, Sanja. U šerpicu stavljamo 8 kašika šećera i 5 kašika vode. I 5 kašika vode. Tako, i pustimo da se lagano šećer topi. Možemo odmah da dodamo i 125 grama margarina. Evo, 125 grama margarina. Tako je. Možemo da dodamo odmah i 100 grama čokolade. 100 grama čokolade. Ja ovdje imam pomoćnicu Nataliju. Evo, stavljaj Nataliju unutra čokoladu, može. Ja ću ovdje da je lomim, a ti stavljaj unutra. Evo ga. Jel stavljamo crnu ili bilo koju? Može čokolada za kuvanje, najbolje je. Ja obično koristim za kuvanje crnu. Ali znaš šta, Sanja, vi tamo imate najbolje čokolade na svetu. Jednom sam pravila tortu dole i kad su me pitali koju su čokoladu koristila, rekla sam, pa znaš šta, ponela sam je sa sobom, kao osjeti se, kao razlika. Uf, kako su to dobre čokolade. A koliko ste dugo tamo? Pa ja sam ovde 15 godina. Uuu, boga mi dosta. Pa, dobar staž. Dobar staž. A kolika su deca? Najstariji sin ima 14 godina, zatim čerka 13, pa Marko 10 i najmanja 4,5. Ti imaš sve generacije. Tako da kod nas u kući ima svega. Svega. A koje je govorno područje tamo, baš gde ste vi? Italijanski. Italijanski? Italijanski. Zanimljivo baš. A kako se sporazumevate, to je inače mi zanimljivo pitanje za one koji žive u Švajcarskoj, sa onima koji su sa drugog govornog područja. Svi znate sve jezike ili vam je univerzalni negde engleski ili kako to bude? Pa najviše počinju da koriste nemački trenutno. Kao, najbitnije da znaš kao i nemački. Znači to, je, to svi znaju? Svi svoju uče? Ne znaju baš svi već sad, na primjer, kome treba za posao ili kako već, nemam pojma. Meni je bilo i ovo problem da naučim, ali eto, uspela sam. Da, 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 da. Pa dobro, 15 godina si tamo, da. I, znači, sva su se deca rodila dole. Pa su deca, da. Da, a kada dođu ovdje, šta im se sviđa? Pa mogu ti reći da im se sviđa sve. Čak je čerka ova od 13 godina rekla je da će da završi školu, da završi to što je htela i da se vrati u Srbiju da živi dole. Pa eto, vidiš. A kad se vraćate, dolazite kod tvojih, pretpostavljam, i onda tu provedu raspuste ili kako izgleda to? Pa i suprug ima kuću. Mi smo bili komšija da se nismo ni znali. Ma ni valjda. Da. Tako da. Čekaj, vi ste se i upoznali u Švajcarskoj? Mi smo se upoznali u Loznici, odakle sam ja inače iz Loznice. I radila smo u jednom salonu u Loznici. Njegova sestra je slučajno došla tu na feniranje i to je to. On je posle doneo neke pare koje su njoj kako bi ja ih hvalile i tako smo se i upoznali. Ha, ači ti.
I sve je posle išlo brzo i tako, eto. I ode ti. To je bio januar, ja sam već u junu bila u Švajcarskoj. Opa! Na brzinski. Boga mi brzo. E, samo da vam kažem za ovaj film, pošto se sve istopilo, možemo da dodamo 5 kašika seckanih oraha. 5 kašika? Natalija, daj mi molim te. Sipaj sve se dobro izmiješa, kod mene je već provrilo. Evo. I ovaj grući fil ide na hladnu koru. Dobro. Znači, njega inače... Da, kod kuće kad budete pravili, pravite na kraju. Mi sada na početku da bi eto, se otopio dok pravimo ovo ostalo. E, da. Idemo sada dalje onda. Evo, ako za koru, mere su sve na šoljicu. Ja sam koristila ovu malu za espresso. Ide 5 šoljica šećera i jedan vanilin šećer koji ću ja već da pomešam sa ovim šećerom. Prvo ćemo 3 jaja da stavimo. Evo ih. Evo. 3 cela idu jaja, jel' tako? 3 cela jaja, tako. Dobro. Zaputimo. I postepeno dodajemo 5 šoljica šećera i jedan vanilin. Mali šoljica. Ako pijete kafu u onim velikim, ne to. Kada nam se šećer dobro otopi, dodajemo 3 šoljice ulja. 3 šoljice ulja. Isto te male u kojima je bio i šećer, jel' tako? Da, da. Ok. Nastavimo da mutimo. Zatim dodajemo 3 šoljice mleka. 3 šoljice mleka. Iste te male. Da, da. Generalno sve što nam treba imamo u kući. Nije nešto što... Nisu neki sastojci koje nemamo, da. Jesu, tako. Posle mleka postepeno dodajemo brašno. Postepeno dodajemo brašno. Koliko ima 5 šoljica? 5 šoljica brašna i 1 prašak za pecivo. I 1 prašak za pecivo. Stavit ću ga direktno u brašno i onda ovde dodajemo lagano. Kako ide, Natalija? Ho, si brzo, čekaj. Evo i mene. Gotova. E, super. Šta nam je činiti sledeće? E, sada dodajemo 3 šoljice mlevenih oraha i polako sa varijačom ili nekom špatulicom promiješamo i to je to, to nam je kora. Znači, sada je bez miksera, ali tako? Bez miksera, više na mikser ne treba. Lagano samo izmiješamo da se ovo sjedini i to je to. Dobro. Evo ga. Ovo nam je smesa. Lepa jedna. Što li se zove marcipan kolač? Ja volim miris kolača kad se širi po kući. I ja volim. Nego sad razmišljam što li se zove marcipan, ajde da je od badema, ali je od oraha. Tako sam i ja reagovala. Jel da? Čini mi se da si namazala pleh, nisi stavljala pek papir? Ne treba nam papir, samo da se malo povolji, malo pobraši, jer kora ostaje u plehu. Dobro. Kora ostaje u plehu. Evo sam sipala u plehu. Znači, kako vam volja, ja ga imam, ali ne morate, kao što kaže. Hopa, Sanja. I reru smo uključili na koliko? Na 180 stepeni 20 minuta. U stvari, zavisnosti od... Rerne nisu sve ni iste, tako da treba malo pogledati. Dobro. Može vidjeticom ili čačkalicom da se probode, da se samo vidi da li je pečeno. Naravno, ali otprilike 180 stepeni 20 minuta. Da. Okay. I ova kora ide na pečenje. Tako je. Ide i ova naša. Da izmješimo. Evo. Mi ovdje imamo jednu pečenu koru, gotovu. Imam i ja. Evo ga. Hladnu koru je potrebno malo izbockati viljušicom ili čakšalicom, ovako kao što sam ja uradila. Izbockamo. E, tako. I vruć fil uvek ide na hladnu koru. Vruć fil na hladnu koru. Ovo je inače hlada, da znate, samo mi je stajalo u rerni, ali je hladna. Mislim, vidite da držim ovo skroz. E, ovako. Lepo, lepo. Hoćemo sada ovde. Dođi, Natalija, da sve prelijemo, može? Uuu, ovako. Jesmo izbrckali.
Izbockali smo. A brinu ovi moji da li sam izbockala. Izbockano je sve, ne brinite. Super. Gde ste gledali dok sam bockala? Evo ga. Radi 2-3 sata i može da se jede. Za 2-3 sata? Da. Bar nije cijela noć čutiti. Nije, ne mora da prenoći. I to je nešto. Zvazno se jer mora da noći. Jer mene sin obično pita koliko moramo da čekamo da jedemo. Pa normalno, dobro pita dete. E, hajdemo sada. Dobro je kolač. To što se pita recepta. Evo ovdje imamo jedan spreman. Ti si isekla, evo i mi smo. Čekaj. Divno. Ja se iskreno nadam da će vam se svidjeti. Javite nam utiske. Evo i našeg. Stiže ovde. Ja obično stavim, tamo piše kao 5 kaščica, ali ja obično dodam malo više orase, zato što obožavam orase, pa volim da imam. Misliš od viška glava ne boli? Tako. Tako da, sada čekaj ovako. Da ponesemo. Da probaju. Evo ga. Hopa. Znači da poneseš tamo. Znate šta, ne treba vam viljuške. Možete ovako da uzmete bez problema. Pogledaj ti moj Nataliju. Dođi Natalija ti ja da probamo. Hoćemo? Može. Ovako ću ja dama da iseckam malo, da nam bude lakše. Evo ovako, može, uzmiti ovo parče, ja ću ovo parče. Tako. Ko je probao? Jednostavan, ukusan. Jel da? Jeste. Oras je onako lep, sočan. Brzo ide, tako je. Tako je. Evo se slažete vi što ste probali? Totalno. Totalno. Natalija, se tebi sviđa? Kad dete kaže da je dobro, onda je sigurno dobro. Deca ne lažu nikada. Na Instagram profilu Mamina kuhinja. Ima Mamina kuhinja S, crtica S. Da. To sam nisam zaboravila, mislim, izostavila sam da kažem na početku. Nema problema. Znači, Mamina, ali ispravi me slobodno, jer to je najvažnije tebi da kažemo ispravno da bi te sada ljudi zapretili. Dakle, Mamina kuhinja, crtica S i tamo ćete naći Sanju sa još mnogo, mnogo recepata. Ja bih voljela Sanja za kraj da vidimo, ako želi, da se pokaže tvoje dete. Malo prema sebi, malo selfie, oni će to znati. Jel znaš kako? Okreni. Marko, da te vidimo. Stoći. Imaš lepo ime, da znaš. Pa bravo, frajeru! Ma sladak si! Najviše na svijetu volim dečake, šta ću, imam ih i ja sama. Mnogo si sladak i odlično si snimao, da znaš. Pa. Najbolji snimatelj kog smo imali ovdje u emisiji. Bravo. Hvala ti, Sanja. Veliki pozdrav. Družit ćemo se mi još. Hvala. Zagrli celu porodicu na Instagram profilu Mamina kuhinja.